Dobro večer vam želim, poštovani gledalci. Došli smo do samog finala 164. ciklusa i vidjet ćemo ko će biti pobednik na kraju. Da li će to biti Vladimir Vulić ili Dušan Bogdanović, saznaćemo nakon nekih 20-ak minuta. Korak do cilja, tako bi mogla da se zove ova partija. Šta kažete? Ne znam otkud ja ovdje. Kako to mislite? Pa, nisam očekivao da dođem dobro. Jel to? Iskreno. Dobro, ali Bogu mi lepo vam ide. Bez obzira na taj utisak, dobro ide. I više sam nego zadovoljna. Dobro, da se nastavi. Da ne kvarim. Vidjet ćemo. Dobro. Dobro, Dušane. A vama da se poboljša. Da to poželim na samom početku. Hvala. Šta biste vi dodali? Nisam se razumio. Kažem, šta biste vi dodali? Ja vam želim da se poboljša. Šta biste vi tome dodali? Pa, želo bi ja da se poboljša, tako da. E, pa dobro. Vidjet ćemo. Imamo istu želju, pa sad vidjet ćemo šta će biti, jel tako? Tako je. Korak do cilja i na vas se to odnosi, bez obzira na ovu razliku u poenima. Vidjet ćemo kako će biti. Naravno, naši finalisti počinju takmičenje od igre, čiji je naziv Slagalica. I evo nas na početku naše prve igre, sada će Vladimir odabrati svoje slovo, onda ćemo formirati što dužu reč. Izvolite, Vladimire. Stop, stop. U O. Stop, kr. Stop, stop. Sm. Stop, stop, stop. L, I. Stop, stop, stop. O, K, V. Vreme. Koliko je slovo prvo reči, Vladimire? Samo 6. Kod vas, Dušane? 10. Izvolite. Kolokvijum. Kako glasi vaša reč? Visoko. Odličan početak, Dušane, bravo. To je naša reč, te ste osvojili i nagradne poene. Da vidimo kako ćete nastaviti. Najprve odaberite svoja slova. Stop, stop, stop. N-R-E. Stop, stop, stop. U-T-F. Stop, stop. Stop. S-B. Stop, stop, stop. O-M-S. Vreme. Koliko je slovo u drugoj reči? 7. Kod vas? Opet, čak 6. Dobro, izvolite, Dušane, vi. Suteren. Vaše? Brufen. Suteren, brufen, a prihvatamo Dušanovu reč, naše usmerenost i sadrži 10 slova. Vladimir počinje igru Moj broj. Prvo ćemo pogledati broj koji će on sada odabrati. Stop, stop, stop. 116, da vidimo ostale brojeve. 8, 7... 1, 1, 20, 75. Vreme. Thank you.
Istekao je ceo minut. Pretpostavljam da u vaše polje upisujemo tačan broj. Tačan broj, da. Tako. A u vaše, Dušane? Dva. Dobro, izvolite, Vladimire, vi. U zagradi 1 plus 1. Zatvorena zagrada. Puta 20. Plus 75. Plus 8. Minus 7. I tako se dolazi do broja koji ste odabrali. Da vidimo sada naš postupak. Otvorena zagrada, 20 minus 7, zatvorena zagrada, puta u drugoj zagradi 1 plus 8, zatvorena je ta zagrada, minus 1. A sada na potezu Dušan i on će najpre odabrati svoj broj. Stop, stop, stop. 232, to je broj stop. Koji stop. Očekujemo. Dušan će koristiti stop. Brojeve 2, 1, stop. 7, 4, stop. 15, stop. 50, vreme. Dušane, koji broj upisujemo u vaše polje? 233. A u vaše, Vladimire? Tačan broj. Izvolite. U zagradi, otvorena zagrada, pardon, 50 plus 7 plus 1, zatvorena zagrada, puta 4. Evo, osvojili ste novih 10 poena, da vidimo šta predlaže naš računar, isto što i vi. Nakon igre Moj broj sledi igra Korak po korak, a večeras ćemo je početi na ovaj način. Može se odnositi na Kajsiju. Dalje. Dušane? Rakija. Ne. Može se odnositi na boju. Dalje. Fasada. Nije ni to. Na početku je naziva vrste kita. Dalje. Plavo. Nije. Može imati veze s loženjem. Ulje. Ulje, tako je. Da vidimo kako glase ostali koraci. Ima svoje škriljce, ima svoju repicu i može biti palmino, kokosovo ili maslinovo, evo zašto ulje. Organski proizvod ulje od košnica kajsije, to je objašnjenje koraka broj 1. Zatim tu su uljene boje, ulješure, oprostite, ulje za loženje ili lož ulje. Uljni škriljci su sedimentne stene iz kojih se mogu proizvesti sirova nafta i gas. Biljka uljena repica je jedan od najznačajnijih izvora biljnog ulja i proteinske hrane. Dobro, 17 poena ste osvojili, nije malo. Dušane, da ih bude puno, maksimum je 30, ali vidjet ćemo. Ovo je prvi korak. Uz različite prefikse postaje predlog. Dalje. Dalje. Kao onaj koji je u izrazu uz glavu. Luda. Ne. Pa. Nije ni to. Može da bude široki. Pojas. Morate da se javite, ne? Pojas. Dalje. Može da bude crni. Dalje. Dalje. Može se odnositi na tabelu ili listu. Dalje. Dalje. Koren je imena grada Vršca. Vrh. Morate da se javite? Vrh. Tako je, to je vrh. I da vidimo ovaj poslednji korak. Akonkagva je najviši u Južnoj Americi. Kada je reč o koracima 1 i 2, navrh, povrh i uvrh, kao izrazu uvrh glave, na to smo mislili. Zatim, široki vrh u masivu Karakorum je 12. najviši planinski vrh na zemlji. Toponim Crni vrh se sreće na više lokacija u našim krajevima.
8 poena, nije loše. I evo sada prve kombinacije simbola u okviru naše igre Skočko, koju će nam reći Vladimir. Tref, tref, zvezda, zvezda. Tu imamo jedan pogođen simbol. Tref, tri skočka. I dalje jedan. Tref, tri pika. Sada dva. Tref, pik, herc, herc. I dalje dva, ali jedan nije dobro raspoređen. Tref, karo, pik, karo. Jesu tačni simboli, a raspored je... Tref, karo, karo, pik. Oni koji tražimo, odlično. Tu je novih 10 poena. Dušane, izvolite da vidimo prvu kombinaciju. Tri skočka, tref. Jedan pogođen. Tri pika, tref. Sada dva, od kojih jedan na dobro mesto. Pik, skočko, herc, pik. Tri simbola. Pik, skočko, karo, pik. To je to, odlično. Mi upisujemo novih 15 poena. A ovo je moment za našu igru spojnice i evo prvog zadatka. Vladimire, pred vama su osobe s imenom Josif, Josip ili Jozef, a ono što je potrebno jeste da ih povežete s njihovim glavnim ili najpoznatijim zanimanjima. Josif Tatić. Glumac. Josif Pančić. Botaničar i lekar. Josif Brodski. Slikar. Josif Marinković. Kompozitor i horovođa. Josif Flavije. Istoričar i vojskovođa. Josif Rajačić. Mitropolit. Josip Sesar. Košarkaš. Josip Skoblar. Fudbaler. Jozef Pilsudski. Slikar. I Jozef Albers. Slikar. Dobro. Josif Brodski, Dušane. Pesnik je sa isto. I Jozef Pilsudski. Državnik. Dobro, to je to. Svi su povezani. Neka tako bude i u vašem delu igre. Kada je potrebno da povežete osobe rođene u Atini s njihovim glavnim ili najpoznatijim zanimanjima, odnosno opisima. Janis Adetokumbo. Košarkaš. Stefanos Tsitsipas. Teniser. Tomi Li. Bubnjar. Teo Angelopoulos. Pevač. Nikolaos Kaklamanakis. Pevač. Aleksis Tsipras. Pevač. Stelios Janakopoulos. Pevač. Kostas Martakis. Pevač. Panayotis Vasilakis Takis. Filmski reditelj. Stelios Hadžioanu. Filmski reditelj. Dobro. Vladimir Teo Angelopoulos. Osnivač avio kompanije. Nikolaos Kaklamanakis. Osnivač avio kompanije. Aleksis Tsipras. Političar. Stelios Janakopoulos. Fudbaler. Panayotis Vasilakis Takis. Osnivač avio kompanije. I Stelios Hadžioanu. Osnivač avio kompanije. Dobro, mi ćemo povezati ostale da vidimo. Teo Angelopoulos je filmski reditelj. Nikolaos Kaklamanakis je jedriličar, a Panayotis Vasilakis Takis vajar. I ovo naša igra Ko zna zna i prvo pitanje. Koji naš grad je sedište okruga nazvanog po njemu, čije su opštine još Kladovo, Majdanpek i Negotin? Šta kažete, Dušane, to je? Bor. To je Bor, tako je. Otvaramo naredno pitanje. Kojoj franšizi pripada miniserije iz 2022. godine Obi-Wan Kenobi? Vladimire? Star Wars. Tako je, to su Ratovi zvezde. Da vidimo treće pitanje. Kako se u muzici na M naziva niz tonova međusobno povezanih u logičnu i ritmički organizovanu celinu? Izvolite, Vladimir, vi? Melodija. Tako je, to je melodija.
Novo pitanje glasi ovako. Po kom su umetniku i autoru knjige životi najsjajnijih slikara, vajara i arhitekata zove čuveni koridor u Firenci? Po Đorđu Vazariju. Da vidimo novo peto po redu. Zakon o čistoći još od 1516. godine u Nemačkoj, a naročito Bavarskoj, reguliše sastav kog pića? Izvolite, Vladimire. Pivo. Tako je, to je pivo. Šesto glasi ovako. Koje je poslednje slovo grčkog alfabeta? Vladimire? Omega. Odlično. Evo novog. Koja latinska reč na S je uvedena u optiku da označi opseg boja koje nastaju prelamanjem sunčevih zraka kroz prizmu? Vladimire, to je? Spektar. Odlično. Preostala su tri. Evropska zajednica za ugalj i čelik je preteča kog današnjeg političkog i privrednog saveza? Vladimir, opet ste brži? Evropska unija. Dali ste tačan odgovor, da vidimo pretposlednje. Koja država ima ubedljivo najmanje stanovnika među sedam zemalja Centralne Amerike, oko 440.000? To je Belize. I evo poslednjeg pitanja. Koje boje kugla od 5 poena koja na početku partije snukera stoji u središtu stola? Dušane, dobili ste priliku? Crno. Ne, plave boje. I da vidimo kako počinjemo asocijacije. Vi ste odgovorni za to, Vladimire? V4. Dugme? Belo. Ne. G2. Rudnik? Kolona V, kum. Ne. V3. Merenje? Dalje. Otvorite polje. V2. Donji? Kolona G, planina. Tako je. Konačno avala. Nije. A4. Drum? Carski. Ne. A3. Znak? Pod V, pritisak. Tako je, ovu kolonu ste rešili, konačno je? Vazduh, konačno. Tako je, Dušana, odlično. Rešenje kolone A je saobraćaj, a kolone B filter. I kada povežemo ova četiri pojma, stižemo do vazduha, jer postoji vazdušni saobraćaj, filter za vazduh, vazdušni pritisak i planinski vazduh. Dobro. Izvolite, Dušane, počnite drugu asocijaciju. G2. Podzemlje? Emir Kusturica. Ne. G4. Most. Dalje. G3. Stanica. Metro pod G. Ne. V4. Đugrupa. Mornar. Tako je. Dalje. A1. Internet. Pod G železnica. Tako je. Pod A domen. Ne. A4. Ograničenje. Dalje. B1. Persija. Pod A brzina. I ovu kolonu ste rešili? Čvor, konačno. Tako je, odlično, čvor je, bravo. Brzina, tempo, mornar, železnica, sve to dovodi do čvora. Čvor je jedinica brzine, jednaka jednoj nautičkoj milji na sat, čvorovi na tepihu, mornarski čvor i železnički čvor. Vladimir Vulić je pobednik 164. ciklusa TV Slagalice jer je osvojio 285 poena, dok je Dušan Bogdanović sakupio 219 poena. I ovo je moment kada dodeljujemo nagrade, vredno su ih zaslužili naši finalisti. Dušan Bogdanović je osvojio 150.000 dinara i komplet knjiga Beograd naše mladosti autora Jovana Đorđevića, dok je pobednik ovog ciklusa Vladimir Vulić osvojio 300.000 dinara i komplet knjiga Borisava Pekića Zlatnu runu, kao i delo Ornamenti Srbije Milice Živadinović. Pa sad čestitam ovako obojici. Najpre vas da pitam, Dušane, za utiske. Evo, kada se sve završilo i kada ste sada na mestu vicešampiona, kako se osjećate? Osjećam se odlično, ipak i drugo mesto je veliki uspeh, čestitovi protivnik koji je bio sjajan.
i da najavim da ću sada prenesem ovlašćenja na prestolu naslednika koji je napunio 16 godina pa će sad onda se pojaviti. E, dobro, radujemo se tom susretu. Ja ću da abdiciram, ovo nek. Ako bude išao tatinim stopama, Boga mi, bit će dobro. Pa treba. Biće odlično, dobro. Treba bude bolje. Dobro, dobro. Radujemo se što ćemo upoznati njega. Možda se vi predomislite, vidjet ćemo. Možda dođete još neki put. Ne bi to bilo loše, otac i sin, da vas vidimo, evo, kako bi to izgledalo. Jel sad znate gde ste? Još manje. Još manje. Dobro. Jel prošao, mislim, kad će proći taj prvi šok? Pa, za par dana. Za koji minut. Za par dana. Za koji minut. Dobro. Pogledajte kakve ste nagrade osvojili zahvaljujući svom znanju. Šta kažete sebi onako negde iznutra? Pa ništa, ja samo mogu se zahvalim porodici, znači Neveni, Emi i Nori. Da se zahvalim na podršci, društvu, prijateljima sa posla i to je to. I da uživate u ovom. Naravno, dobro. Naravno. A samo da vam kažem, nije kraj. Vidjet ćemo se u superfinalu još. Tako da, postoji još šanse za još neki veći iznos, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju, družit ćemo se. Svakako, da. Svakako. Čestitam još jednom, hvala kako vama, tako naravno i Dušanu. I evo, ovdje ćemo završiti večerašnju epizodu, poštovani gledalci. Sutra već počinje novi 165. ciklus TV Slagalice, kada ćete upoznati nove podjednako sjajne takmičare. I zato vas pozivam da budete uz vašu TV Slagalicu, a ja vam želim svako dobro.